Grupa Luna jedna je od najpopularnijih uz koje su odrastale mnoge generacije, a frontmen Čeda Čvorak nedavno je obradovao publiku i ponovo formio grupu, ali ovaj put u društvu pevačice Dunje Flash, a samo pre nekoliko dana objavili su i novi hit. Imali smo 12 singlova i od 12 tih demo verzija zapravo izabrali smo jednu koju smo smatrali da će biti najprikladnija za prvo predstavljanje Lune, jer je najviše podsjeća ritam za kako su ranije bile Lunine pesme. Otkako su svoje muzičke talente ujedinili, neumorno su se pripremali za nastupe koje tek planiraju. Mislim da su ljudi prihvatili Dunju, znači gledam i na samom internetu, u reakcijama, ok, ono, bolja je ova, bolja je ona, to sam već navikao, stalno ponavljam. Ja sam uvek naj. Ne, uvek ponavljam da to nije takmičenje, znači ako voliš nešto što je bilo, voli, razumeš i tako dalje. Od početka januara kad smo se dogovorili da radimo, do pre mjesec dana smo svake nedelje po 2 do 3 termina imali sa nekoliko sati rada na repertoaru, na pevanju, na pripremi, na demo pesmama. Dunja, pored pevanja, ima i za sebe karijeru širokog spektra. Ali ono što hoću da kažem, ja ne znam zašto ljudi čude, zato što se bavim plesom i bilo čim, Čeda radi muziku, tekst, aranžman, znači radi 100 poslova pored. Ja sam trener, radila sam kao voditelj, radila sam kao koreograf dugi niz godina, pevam, igram, pevam od 2004. godine, tako da ne znam što se ljudi za ovaj čude. U svetu, ako je Madonna ili J-Lo, glumica, pevačica, ne znam, igrač, to je super. Ali kod nas morate da se opredelite za jedno. Jednostavno, ako ste talentovani, to vam dođe kao neki minus. Pored nje i Čeda je često u prilici da bude objekat ljudi koji se neosnovano iščuđavaju zbog njegove književne literature, koje je pored pevanja izuzetno posvećen. Evo, ja sam član Udruženja književnika Srbije, već 5 izdatih knjiga, 2 zadnja romana i stalno gledam ljude koji se čude. Pa mislim, kako on piše knjige? Mislim, pa pročitajte. Ne, pa to kažem, ali ti što komentarišu ne čitaju, to je poenta. A oni koji pročitaju ili već oni relevantni ljudi iz tog sveta, oni ne gledaju šta sam ja radio pre. Zanimalo nas je da li i koliko često dolaze u konfliktne situacije. Imali smo jednu varnicu u diskusiji, samo jednu, i to zbog nerazumevanja. Nismo imali dobar translate u smislu kad nešto kažeš šta si mislio da kažeš i kad razumeš šta si mislio da si razumeo. Pa ne, generalno to je normalno, s obzirom na 9 mjeseci se radi, ali da to se je samo jedno posađemo, možemo se posađemo 100 puta što ima veze. Ne, ali nije bilo, to je jednostavno došlo iz nerazumevanja. Pevačica je također sa nama podelila šta je ono što zamera Čedi. To je bila kao neka ekskurzija i zaista sam bila srećna kad smo se vraćali s nastupa i onako ulazim u Beograd, ja sam snimala Beograd i kaže Beograd i Čeda koji kaže nećeš valjda to da, kaže ovdje viš tu je falš, ja kažem kakav bre falš, ja kažem Beograd i oko toga smo se svađali. Nije rekao Beograd, ja otpevam kako treba, kao kad se snabija, crvena zvezda, na melodija, je crvena zvezda. Melodija. Znači, neperfekcionista u psihopatskom smislu. Tako da.